dobrodošli u našu Livnu. Evo, braćo, idemo na nabavku da vidimo gdje li smo koji sad je glupos. Juče smo vidjeli kod nas u radnju. Prodato, sad ćemo da vidimo ako nađemo, što da kuvamo celi glupos. Ako ne, razmislit ćemo nešto što da kuvamo. I moramo da kupimo nešto za Miloša, za struje, neki itikači, neki lampe, šta je treba od njim, napisali smo to. I da namestimo kuhinu, da nam bude lepo čisto, dobro. Da sija kola svega se. Da, i kupili smo špore da stavimo od zima sad. Palimo šporet, kuvamo na šporet još bolje. I tako, braću moja, možeš ti pići. A šta kuka nema kupu, šta ćemo spremamo? Zali neko u tempu, u metru ima. Ne znam, ako nema, nema, šta ne radimo, vidit ćemo nešto. Sad vidi samo koji ćeš. Koliko? Dve. Šta, ajme, zezaš dve glavice, pa ti ćeš sad napodiš glavicu. Koja ćemo? Ne znam, vidi. Koliko ima? Šta ima tu? Kilo ima ta glavica. Uzmi 4 komada, šta? Nego ne znam koji je dobar, brat. Viš da ima dve vrste. Da. Ima mnogo vrste. Evo vidiš ovaj, vidiš ovaj. Cijeli kupus. A ovo je list, ovo je list. Za sarmu. Da, ovo je za sarmu. A ovo je? Ovo je sečka, ovo je sečka. Ovo je sečka. Jel ima glavice? Glavice, evo, glavice, evo. Nije ni to glavica. Jeste, jeste. Jest. Najbolje je sečka, to vam je list izbolja. Ali ima glavica? Pa je to vam dole. Da. Ovo dole? A, evo je glavica, piši. Da, evo više. Evo je glavica, piši. Svuda piše glavica, na prednjoj strani. Da. Uzima i ovaj u kajđe. To isto. Ajde, uzimaj. Je već krenuli da rokate, a? Na ovoj strani. Ne smijem na svoj strani. Ajde, idi tamo. Brate, nema kocka, sad su samo krugle. Kakvi god imaš? Evo sam i rukavice. Evo, rešili smo malo da izbacimo napolje, pa ćemo da uradimo kao gredu neku. Da ga zadebljamo tu gipsom. Iz više razloga. Pošto nam je cela prostorija pobegla. Ali pre nego što zatvoriš, treba nam Miloš da vidimo za kabel, za struju. Ne bude posle da ga ja ubrzovam nešto i više. A gdje on uopšte? Tu je. Pije sa Zekom, ajde. Zeko je... Zeko je častio... Ajde, ti pređi tamo. Da kažem to. Zeko je častio Gajbo pivo, ne znam zašto. Zeko? Da. Častio za Gajbo. Kupio je traktor Zeka. Da, uzeo je traktor. I to lep traktor je kupio Zeka. Odalji malo stolicu ovamo treba će ti. Još pa. Ajde. Ima sve. Pijem i to. Ajde, tu se mi čakovi. Materijal je stigao. Ovaj, po ovom spisku što si ti diktirao... Melitu. Šta će tebi utičnica sa jednim prekidačom? Trebam. Pa zašto? Kako ćemo da palimo ovaj reflektor napolje i ove lampe? Sa jednim prekidačom sve? Ne, do reflektora. A da smo mi radili ceo dan samo struju, da nismo snimali kuhinju, e onda sam ja mogu da razvučem i drugačije instalacije. Ovo je urađen samo bypass. Znači pališ na jedan prekidač, ova tri svetla, ovo je posebno. To je to. A ne možemo da palimo odvojeno, 2-2? Ne može.
moglo bi. Da nismo taj dan kuvali, da sam ne imao vremena da to uradim, onda smo mogli sve. E, i kupio sam ti da jednu... Vidio sam. Ovu, izbacimo napolje da imamo struju. Tako da ne može da se kuva isto vreme, da se radi, da se nešto uradi za sat vremena, dva. To je nemoguće. To je samo tvoj izgovor, ti si mogao to da uradiš, a nisi hteo. Pa kako, stavit ćemo tvrdu žicu na mekanu. Da buđemo. Ono što si mi napisao, ja sam kupio, plus sam dodao jednu stavku. Pozoveš čoveka da ti radi struju, poveži mi ove sijalice, upališ tri odjednog. Pa ti možeš da me napadeš, da me pljuješ koliko hoćeš, nisi upravio, sad neću ni ovo da ti poveži. Pa ne mora da povežiš. Neću. Ja samo kažem kako si trebao da uradiš. Znači, kuva se, radi se, ti hoćeš za pola sata ti uradim profesionalnu struju. Pa nemoguće. Nemoguća misija, evo nek ti uradi ko me ogovara, on nek ti uradi. Pa šta se ljutiš, si ne pričam ono što jeste, brate. Jedi čvarke, odmah ti kažem bez obraza. I ti ne... Pa je ti bio problem kabla da povučeš jedan? Problem je bio zato što ste odmah stavljali table istog momenta... Nismo, juče smo stavljali table, šta pričaš ti? Znači nije bila moguća misija da ja uradim to. Trebao sam ja prvo da uradim struju, taj dan da se ne kuva i da se ne stavljaju table odmah sam. Ako ste hteli tako da uradim, jer tu treba vremena. Tako da oboje jedite čvarke. I sad uradite sad. Možeš mi sam to sad da završiš. A može i sad kabel izvuče, nego neće, brate. Ne može, ne ume. Uvijek se ljuti, a nije u pravu, brate. Direktor. Znači, klikneš ovako, jedno ovako, prekidač, tri se pale. Kao šurdin, ona ide. I ako hoćeš da ugasiš jednu, ne možeš. Mora da zavrneš slavinu da bi upadne sirak. Uradi ti za pola sata, neću. Ja, velja, neću. Ti ne, pošte pavet, ne. Ozbiljan direktor, ozbiljan. Da, ma ozbiljan njuška. Ozbiljan neradnik. Sad nek ti uradi meliti prtko nek uradi. Sačekaj, da te pitam samo nešto, Miloš. Da li može sad jedan kabel da se provuče i da se uradi kako treba? Može da se ne radi do daska i ostalo. Mora se provlači, mora kablova još, mora svašta nešto. Jedno se zamisli, drugo se radi, treće se radi, u isto vreme, to je nemoguće misli. Mora se obustave radovi neki da bi se nešto uradilo, prvo što se radi. Treba se ide planski. Prvo se završi struja, znači taj dan se ne kuva, uradi se kako treba. Nego idemo sve odjednom, tri epizode. Evo ti tri epizode, radi se struja. Što ti mene uzimaš usta kad ja te... Zato što ti mene isto pruješ. Ja. Ja sam u startu rekao kako će biti, pošto smo žurili. Radilo se i kuvalo se. Jesam te pitao? Nisam to rekao. Za materijal, da ti uzme čovek i kutiju, pet osigurača da stavimo. Sve to može. I sad nije kasno. Ali niko nije. Ali nema kuvanja, nema rada s tvog posla. Dok ja to ne završim. Juče smo kuvali napolje, bre, šta pričaš? Ja govorim sve isto. Kuvali ste i tamo. Hoćeš napolje da ložimo sač? Ma ne zanima me. Milose, više me struja ne zanima. Ne znam da radim struju, ljudi, neću da radim struju. Tu je prcko i melit, oni će to da urade bolje i kvalitetnije. Ćao. Pa šta se ljutiš, bre? Istina te boli, brate. Ti ne znaš da radiš. Evo, pošto ne znam da radim, ti uradi. Ti uradi. U tim uslovima kad sam ja radio. A vratite klip pa vidite. U kojim uslovima sam radio. Je možemo da poručujemo jedan kabel i da uradimo kako treba? Ne znam, tu ti je meri. Ajde, pomoći ćemo ti. Ne zanima me, ne znam. Evo, Gile će ti pokaže. Ne znam da radim, neću da učim, bre. 45 godina imam, 45-a na putu. Ne znam to da radim, neću to da radim. Ja sam mentor. Znaš, ono, odeš u Kenjer, upali svetlo. A upali se i u... Ventilacija se upali. U kuhinji se upali i u sobi. To se meni nije dešavalo. Tri lampe se odmah pale, brate. Ja znam šta je trebalo, ali vreme, vratite klipa, gledajte. Neću se pravdam, bre, više. Nekom ko nije završio ni osnovnu školu. Oh, šta ti rekao, Gile? Ko je to, dve Gile? Ja imam fakultet, bre. A tamo gde ste učili po... On je rekao nešto rekao. Gde ste učili po nemaju osnovnu školu, jesi čuo? A ovo, milite! Pao ti kokos. Držao da smo donesem i ono drugo, ono medicu je na mesto. E, to.
Neću od desa da dasku. I ajde, Gile, da stavljamo mi onu drugu tablu. Od osigurača nema ništa. Dobro, uvijek može. Ako rešite da se stave osigurači, imaju nadgradni. Ti si pametan tirar. Dođi, Miko, te naučim nešto. Miloše, samo izgovori, Miko. Nosi to nauka. To znači ili Las Vegas ili mrkli mrak, pa priča Las Vegas, da. To sam mu izgovor, da neće da radi. Da bih lepa bez moža. Sedi tu, voli gluma, drugi mu rade, završavaju. Jel ti treba struja, pa produžni kabel visi onako, besi se u njega. Jel svetli, svetli, našao sam rješenje. A čekaj, Miloše. Zavljaj. Evo, izašao sam, donet mi je jedan aparat da popravim. Moj drugar iz koteža. Tog momenta je stao džip gde niko nije vidio. Ovo je BMW, NN lice, dao mi je lično 1700 dinara. Suvozač, vozač mi dao 1000, njegov suvozač 700. Nisu tražili pozdrav, ali ja hoću da ih pozdravim. I ja te pare nisam gurnuo u džep, iako su meni date, nego za ekipu da popijem. Eto, pošteno. Znači, hoćemo mi nešto da radimo, Mišo, danas? Ja ne, struju ne radim. Ja sam grupander, ne radim struju, ljudi, kad sam Melita učio neke stvari, nek priča, još smo bili deca, tako da... A šta si ga učio kad ste bili deca? Popravimo upaljač kemijski olovke. Ajde sad da vidimo, trkali smo... Da popraviš upaljač. Ovoj kemij ti nemalja, stavi ovaj. Ugovali smo posljedice, ko dalje baci, ko dalje baci, on je pobednik. Ajde sad da vidimo da li bi znao da popraviš upaljač, da ga rastorim i ti da ga sastaviš. On tebe može da sastavi, šta ti je? Kako je to majstorčina? Ovo da vas napravimo. Pogledaj kako radi struje, zamisli tebe kako bi radio. Ja bi od kablova tebe umao da napravim, jedino ne bi znao da ti stavim ovu stvar. Ja bi od tebi od kablova bi se napravio. Jedino ne bi znao da ti svatko da ti metnem. Sebi reći. Evo, vraća kođu bloka, znači luk i dajem to začin, dozgor, u sredini dozgor. Ali evo, papriku pržim mjesto na luk. I onda jedan led kupusa, dajem alevu papriku i luk i onda pokrijemo meso opet kupusa, po ovome podijemo opet. I bit će kupus bori glava. Samo što vreme loši, znači bi na polje, na kotleć. Loše vreme, ne možemo na polje. Fugan u rokni, vrati. Biće super. Evo, braćo, krećemo sad za kupus i stavimo da se kuva, da se stavimo, kupus je kiseli previše, izgleda. Kiseli, kiseli. U njima. Znači, ne volim da stavim na sobi opšte. Tam mi se malo zvećen. Pesime, ćemo da rešavamo krv? Hoćemo da. Ja samo popijem sok, sad sam siguran. Evo, braću, porežemo meso. Samo skidaj onaj papir što ti... Papir, papir. Gdje papir, bre? Evo ti ga, brate. Ovo? Da, vidiš koliki papir. Ne vidim, ne vidim. Hvala bi se, hvala. Ništa, pa da vidiš. Neš problema sa okom. Pa dobro ti. Al meso vidi. Evo se da izvedla. Ali ima da grvi zlanina, njega. Treba si kožuricu skineš. Je li teško, ja? Dali smo jedan red kupusa, jedan red meso i slaninu. Sad da dajemo malo ovaj začin dozgor. Tu stavimo. Koje je domici imao? Muzika za moje uši. Tu stavimo još jednu. Tu.
A uzmi umešaj materijal, pre, alo. Evo da se penjem, ima ko da me služiva, da neću ja sam. Evo, tu je Gila. Vidi ga, čekaj, te spremno, najde. Hajde, hajde. Gad, gad. Jihu! Mačka. Aj, beži, da bati je bilo. Šta je bilo? Ja sam došao da vidi, ako padneš ti, doktor je tu, be. Padem, ako lako, bre. Da, nepo. Ko je radio, ej? Ej, gledaj sad šta je problem, Miki. Gledaj, kasiter, gledaj. Digni se trep, razumeš? Dolazi voda tamo. Ali? Šapovi. Nemam ni daske, nemam ni eksere, nemam ni ništa. Ima sve. Eksere ima. Daj, merit, nema da kucaš, gore se. Moram. Kucaj. Daj mi jednu dasku od 3 metra. Evo kiša, brate, ja sam ti rekao, brate. Da treba. Da treba. Da šta tebi treba, samo šrafovi ovi. Daj mi ključ, djel. Ali kiša, brate. Samo šrafovi. Čekaj, ću, evo, možda će stare odnosno. Mora da obrzeš, je počela kiša, Vuka. Evo, razumiš to. Ljusak, besi me. Da, brate, da. Pa nisi još šećera jedan. Dobar kupus. Dobar pljusak, brate. Evo, braćo moje, završili smo sve. Sve, gledajte kako sam spremao to, kako sam namesio. Sad ovo ide u forunu. Inače kiša, inače bi napolje spremali. Ali zbog kiše moram unutra. Čekaj, utežu, bumlje. Čekaj, sad ću da polijem malo vodom. Stari, ću poljubim beton tamo. Hoće ovaj crni domovata, on nema stavlja. Ajde, ti Ogi namestio tako. Daj, ko dete, ko dete. Ko dete, molim te. E, dobro došli, sine. To je to. Vežo da, ne mogu ti budem sin, ti crna, ja beo. Ti, ko si, ti si beo? A ja beo. Nisi ni beo, bre. Kako veš, malo sam belio tebe. Ti si beo. Malo tebi, bro. Ne znaš ni ko je bojac. Može da mi bude on. Ovo je belo. Beo, ja beo, bro. Nema šanse. Ti crno, bro, tim kako ti ja sam crno, ide. Ej, nemoj ovaj. Što, nemoj ovaj? Što, šta? Imam vaške, šta, nemam. Ne znaš, šta znači ovaj? Ne pismen jedan. Šta se znači ovaj? Zvezda crvena, obična zvezda. Kako zvezda, jej? Zvezda crvena. Ko je ovaj boja? Crveno je bote, ja. Aj, kako se zvezda crveno? Ali nije ovaj. Evo, ceo kačka da bude. Nemoj se dereš, čuje mi je lepo. Si ga napuni, Vuka. Kiša. Ne da ti se da radiš. I Bog zna da moram da odmorim danas. Mislim, još dva sata. Ti Miroš danas, vi ste lenji. Lenji? Pa ja kad radim dva meseca, ti Miroš danas ne želi da radiš krivine. Gledaš gdje su ti flaše, kako da ukradeš pivo od Miloša, Miloš se buni posle, upravo je, što mu popiješ, dva piva mu popiješ u gradu. A uvek nosi moj. A on ponese 4 komada za sebe. Danas ti i Miloš nisu radili ništa. Lenje kao... Ja i Miloš nismo, a ko je imao tri samo tamo? Da ti kažem danas sad! Daj. Ne možeš tako. Ne znaš šta pričaš. Ja sam tata i to je to. To treba da shvatiš. Gleda ništa, nije radio ništa danas. Majke. Pa gleda, došao da gleda. Ne, bravo je, vi ga podjebavate, a on kaže, radite vi sad. Čačkali ste mečku. Tako je. Pa je u redu da pališ 3 lampe na jedan parkirač.
Pa da, ali u redu da... Vi mu ne date prostor da on radi. Vi hoćete da radite table, a on nema vreme da... Hoćeš da mu kupimo kanalice da uradi OG, sve je vidno da radi. Neće, ništa, radite slobodno. Imaš novu mogućnost. Radite šta hoćete. Počupamo ove kanalice. Ovaj deo ne radi više. Vidno u kanalice. A šta je sad? Radi šta hoćete, sipam na kanalice. Sve hoće na jednu cijelicu da radi. A ti, on kaže da ga ti to pođe. Ovako, čekaj, ova, ova i ona, znači tri sijalice, pale se na ono, a gasiš ih tamo na onoj prekidač. A onu gasiš i Johnny je sobom. Ne, a ovo bi trebao ovde neko. I šta viš sutra, Johnny ovde. Se oženi, dovede snajku, snajku za ključa, mi ovde sedimo, bančimo, ona nam ugasi svetlo. Pa da, ali imaš ovde sobu, pa upališ ta 300. Aha, a čekaj Duško Jovanović. Da primiš, da zagori uki započne. Marije, mnogo si pametan, radi, rekao sam ti neću to raditi. Da pipnem, evo vidjet ću. Jel valja ovaj reflektor? Slab, treba se jači. I treba klenut. Hvala Bog. A sad ti peru klenut, ali sam i nisu koristio. 50. Kaže da lepo sija, brat. Pa lepo sija za to. Šta za sobu? Ovo je za napolje, brat. Pa šta nam treba ovdje ispred da svetli? Treba ti ovako. Od stola. A ovdje ćemo rasmeti, jedni ćemo ga skinati. Od bandere. Pa šta treba nam čisto da... Normalno da se zna... Viš da mu treba klema, brat. Ništa. Potpatimo ovaj sad od miši. Treba njemu buksna jedna. Ne, buksne smo za teba pećike. To ti je deče i... Hvala Bog, da. Pa kaže da lepo sija, kaže, ako mi ne odgovara da mogu da vratim. To nije, mislim, za... Ti je samo, eto, da ti sije ispred ovog. A ona, moja sjevica, ja ću... Sunce krenulo, šo bi mogo da počne da radi malo. Tebi je sve odlično. Ja sam rekao refektora suzma, ne ova dečija igračka. Dobro, sine, prvo treba da povežeš, pa onda treba da kažeš da li je dečija igračka. Koliko vati ima? 50 vati. Pa to je odlično, šta pričaš ti? Odličan je, nismo imali bolje. Ovo je lud, bro. Ili 30, koliko, nemam pojma, nije. Piši 30 i 50. Nismo imali nikad, to je super. Ja da guram u stvore. Ne. Pazi. 30 je zna, ali dobro, evo pa pazi. Evo, braću, ide u redu. Ovo bije, ide sad u redu. Koliko ima ovo? Pa jače nego to. Ovo ima 30, bre, zemljače. 50. Miloše, ti nisi kršten ovak. 30 vati. 30, brad. Što hoćeš? Moraš kod dječnika. To je igračka. Igračka. Ništa da ja to vratim da nemamo ništa, je li bolje, a? Pa bolje. Pa bolje na produžni kabal. Pa bolje. Pa smaramo se ovde, vučemo produžni kabal, bolje da ima nešto da sija, brad. E, to mu stek lampa tamo, gde mu ona grbava lampa? Pa da, stavi u struju odnosno. Tamo iza kimoroji šovi, za sve i svašta. Ti si pametan, sad uradi struju što si... Prekino radno. Nismo došli bez i mi, a ovde ste se plačili pod lim ovako. Da, da malo se sreću. Na sreću ste se grejali. Pa to nije moj posao. Da, da ovo sad ima. Kako se zove ona bela maca? Da ništa nije. A stvarno da ništa nije. Što radi jebe to? Dobro da se svađa s njim da bi... Au! Nemoj da ga diraš, pusti ne kjede se. Ajde mi naše. Pusti grote. Radi nešto. Mačor, mačor. Aj, jesi još ti tu. Da! Do juče me zimu. Ludo meso. Aj, ima meso tamo, sve brat. Ajde, blizu, blizu, blizu. Sve meso. I volim skočiti. Ima da ne idemo ništa. Kao ide? Pusti mačku, ve! Ko je bio? Ovo je Jezus! Ovo je strom... Viš da lepo sija, brate. Ma dobro, evo. Zajebavaš, bre. Ma sija, adi, bre! A na produžni kabel, ja znam, ja sam ti rekao, a šta je da sad? Ubi me, oči me zabolele, bro. Ne, imaš tu kabel neki od radija stavio. Igračka. A, sija igračka, Mišo. Uz mirka je ovako još ti stoji onako, od diode, brate, od leda. A, slaba, kaže. Znaš ti da je za njega veća nauka da stavi onaj prekidač na kabel, bide. Evo mi pričamo. Da, da, ti će me naučiš. Pa zato sad radi.
Stavi ti njemu ovaj kabel. Ja sam rekao da stavi. Stavi ti njemu ovaj kabel. Stavi ti šta ovak. Ja zatreba negde sam na pozdrav. Stavi ti šta ovak. Stavi na repu, pole, ne može da dođe sve. Da li ste pametan i da li ti je prvo. Da li dođe sve. I završite kako vi ste. Ja se ne pravim pametan. Evo sam kao na stvar. Ali objasni mi ovu logiku. Ja se donijeli s ovdje pališ ovo svetlo. Neću više se pravdam. A imaš ovdje kutiju, mogućnost da staviš osigurač i gledi što hoćeš. Imao bi mogućnost da sam imao vremena. Da mu isrećem ovdje. Da sam imao vremena. Uzmi pametnjaković, imaš sve, radi. Ti prcko. Nećeš da radiš? Kaže da nećeš? Neću. Nećeš? Lijem danas! On me možda ponižava nekog drugog prca. Ja tebe ne ponižavam. Mogu da ih napravim od sebi od stroja. Dobio je gajbu piva, Zeka mu kupio gajbu piva da cirka za traktor. Ja sam rekao 10 da urade nešto drugo. A to, da mene neko ponižava, juče se rodio, juče počete bavi sa strujem i vodom. Znači to ne dozvoljam. Ja neću da se bavim mojim poslom, inače... Ja sam ti rekao da ne možeš da ponižeš ti prcko. I da to neću pipnuti. Da se ljutite koliko god hoćete na mene, neću pipnuti. Evo ovde me ljudi zovu, ja im kažem neću, odbijam ovde poslove, zna i besim. Koliko sam poslova odbio? Da. To je Milošev teren, neću se mešam. Tako je. Gas! A možda sečeš, Jesi snimio novi hit? Čekaj. Dobrodošli u novi klip, vraći. Dobrodošli u novi klip, sad smo došli iz studija. Mogu da kažem da je uspešno sve odrađeno. Hvala Problematiku, Valentinu. Daj mi šanci da ih Prcko, se nazdravljamo ili pozdravljamo? Si cirkuo nešto? Nisam, ne. Strek, uvijek. Cedevita. Uvijek da snimam pesme, znači to je tatko pije cedevita. Srećan rad. Danke schön. Aha, jel nam treba nešto, neki ekser? E, može. Gila da možem danas ekser. Šafilica, dobro. Ne, sve potrebno. Treba bode. Ne zna ništa. Ne zna? Možda budem tu. Pojma nema. Liga, vi. Pogrešan bit. Bolji sam od tvojeg Petra Lekovića. Lepo ste sredili ovde, baš i led vidim. Ekser dugačak, brate moj. Evo bre. Sa buvljaka, ovo su imali u Smederovicu, znaš. Malo je klima, ali radi. Malo je klima, ali klima. Gde si Uka? Pozdrav iz toga. Čekaj da poradimo sad, da kažu ljudi. Evo brate, bolji brate. Evo, prvo da objasnim stručnom licu šta se tu dešava. Isti dan, kuva se ovde i napolju. Se nešto peče. Stavljaju se table, gde nisam obavešten ni dan ranije, ni sekunde, šta treba da uradim. Ovaj stavlja već table. Ja šta ću da uradim? Uradim bypass. Ovo će biti ove tri lampe na tom prekidaču koji postoji. Ja nisam imao vremena drugačije, ovaj prekidač će biti za napolje za refrektor. Da sam ja imao dan vremena ili pola dana i da sam bio obavešten. Izvinite, ja moram već sad da vas prekinem. Ja bi dodao još prekidač. Da, ja moram već sad da se pojavim, da ljudi čisto da nas... Ćao, ja sam Bane Gastos, inspektor, inače po struci u Smederevu i oko jedan. Kabal. Da se ide crevom ili se ovako ide? Da, jel ovo zatvaraš daskom ili... To još nije završeno, gospodine, znam kako je. Ali kad bi sve gledali Drugo, kako ide... Ovo, jel će to da truli kad padne prva čiš? Hoće, ali ja to ne radim. Ti to, jesi ti poslovođe ili... To radi on. Gips! Ha, samo ovako. Evo ga, truli. Znači, samo da sam liznu, truli. A zamisli prva kiša. Gdje god smo radili struju i 18. A vidi, stop. I 19. Stop, stopi belo, gle. Struju. Kad je bio problem, kad je bio i karatavan i duplo manji kablovi, bez zlaci, bez... Da li je bio problem? Ja pričam, ne pričam. Vidim da ste, gospodin, postavili, imate drva za... Pa za 2-3 nedelje. 10 dana. Dva šporeta za 10 dana. Ajmo dalje. A za šporet sam čuo da je pukao osigurač. Melite, je pukao osigurač, jeste? Na kom i kom? Pa na oba. I sad ti reci meni u toku. Ali dobro, Milo Đukić sad... Sigara.
Idem na intervenciju, pukla je voda kod oca. Vidi ovde, gled. Ovde deta se popne, evo, stolica, evo. Ovo kod je napravljeno da se, gled. Da se deca igraju. E, sme? Pa ne bih ti prvo. Mene će doplašiti. Pa ti misliš ja sam da ja stari lisac, sine moj. Da ti misliš Manderaš. Da ja puštam? Da li ti misliš da bi ja puštio tako nam? Evo, ova što je savijena, što je unutra, ona je po nam. I tu će biti razvodna kutija skrivena. A reci mi, čitao sam neke komentare, ljudi pričaju, kažu, ti si električar, radiš sa osiguračima i to. A tebi varnić. Sad ja pričam. Dobro, neka završi. Pošto imam a tebi smeta kad neko prekne. Da. A tebi, je li puklo u glavu neki osiguračima? Mislim, to čita samo komentare, nisam ja nikako, nikada ne bih. Ali obično pitaju električara, znaš nešto mi... Veliki kratak spoj. Dole mi varnić. A nemoj sad izbjegavaš pitanje. A znaš šta je odgovor tome? Evo sad ću te ugradim u zemljenje. Sad ću te ugradim u zemljenje. Mogu da pogledaš gde je spojio celu kuhinju kao stručno lice. Možemo i to. Tu možeš da pogledaš sam dovod. Možeš sam dovod da pogledaš. Možeš ti pametan. Stručno lice. Bane, video intervenciju. Gile. Molim. Ugasi svetlo ovde. Ova dva. To je tako bilo. Upali. I tu će da se pale još ova dva ovde. Znači, iznutra, da. A tamo, imaš... da sam ja imao vremena, gospodine, opet ponavljam treći put i zadnji put. Da sam ja imao dan unapred šta treba da se uradi, šta želiš, pogotovo što si menio raspored i sad me tovarite vas dvoje. Znači, kuhinja se radi u isto vreme, rade se table, ajmo, struja, struja. Nisam ni znao šta te hoćeš i šta se radi. To se radi danu napred. Prvo električno završi sve. I ja bi to završio. Čuješ, alo? Velite, ovo okej. Tebi se obraća. Ako da, ne možete mene da optužujete. Evo da, još malo mi završimo. Ja sam pomoćni radnik. Majstor kaže, još malo završimo. Da? Koliko još imamo? Sad ćeš ovaj podupnu stolicu, ostaneš ovdje i da šrafimo tako. Da. No. Kad si to? Prvo trebamo šrafimo. Evo, sve ima. To. Kod tebe je šrafimo. Tika, moram da sprema sve. Dobro, bre. Što se nosiš na očare, kaj? Ne vidiš? Ne vidi bolje. Ja. Pa. Sve je spravo kontrol. Treba šraf, šrafom. Treba sad biti da se pokriš gore. Ne, treba da dam šrafom. Da bude ok. Dodat ću ja šraf ili ti si penje gore. Tu je šrafom. Samo ti pokri gore. Hajdi, penji se. Malo odalji stolicu od zida da bi mogao... Ovdje je crnac. Ovdje imam da ide... Sastaži se. Dom ti udari gore. Rješi mi. Kod mene je okej. Okay. Ne znam kod tebe. Biće super. Kod mene je okej. Okay. Šafinica, šafinica. Jedan šaf. Da, da, da. Jedan. Za početak jedan. Da, kod mene je ekstra. Ekstravaganci. Gde ovaj je električar? Koji? Petrković. Otišao na intervenciju. Koja je intervencija? Intervencija da praš. Evo manj. Možeš par šafa, slobodno. Da se gile ne muči. Ajme, možemo. Pa, crnac se mora da se radi. Istina, kad kažemo istina, je istina. Magnet, kaže istina. Evo, stigao više. Ej, ostalo mi radimo, ali ti šetaš. Mi radimo i mi šetaš. Evo, gotova intervencija. Gde moraju još da otkopaju ljudi velike havarije, nemaju vode. Znači, cijela kuća na sprat, prizemni sprat. Međutim, tamo je mulj, voda. Kao što sam jučer rekao, kao što sam pogledao ovako, da mora doći do te komada. Imaju da kopaju 40 cm. Sve voda i mulj. 40 cm? Još da kopaju. Već su iskopali 80. Tako da dok ne otkopaju, ja ne mogu da vidim šta mi treba od delova. A što nisi došao da nas pomogne ovdje? Zato što imam preča posla. Moja firma radi bolje. Jesi zaradio neki dinar? Pa zaradit ću... Intervencija? Noko.
Šta imamo od toga? Sutra vas častim po dva piva. Jel imamo bar kafu jednu od toga? Ne, kafu ne. Hoće to od? Ne, mi radimo. Radimo si, ne treba pivo. Častim. Ja. Evo jedno ladno pivce, Mišo, za tebe. To je ga vaš frendove, neće da se družiš. Neću, tvoj kolega Bane. Radim. Intervencija. Evo, imaš da se piću, moći se početi vredniti. Svi radite da ja živim, to je to za vas. Vedete, stavi, pošto nije bio tu. Pošto sam ja jajara, istina. Da me ne prozivate, to mi još častim. Ajde, mi imamo, nisi bio tu. Ajde, ko? Nisi bio tu. Mi nismo uzeti njega. Uzmi tamo, stavi u kasvine, sve. Ima, ajde. Samo nas ti čašćevaj. Ja nisam stip, ali ne volim nikog da ogovaram. A što, nisi bio tu? Pa mogu. Možda radiš? Ja sam pišao da... Ne, begaj, otičeo sam po flaš. Ovo ne valja kad radiš. Flaše ne idem nigde. Ali ja posao uradim. Šta si radi? Čekamo te 100 godina. Ajde, ne, sferi. Ne, nemaš pojma. Kad se radi, možda se radi. Mora da se radi. A ne, begaš da... Ali mora da se radi retom. A ne preko stepenika, i preko re. Šta je bio, šta je? Zamisli sad, znaš šta smo mi radili? Šta je ovo, šta je ovo? Radimo krov, a nema zidova. Šta je ovo? I upravo to smo radili. Jesi smo, spremili se, spremili se. Ja sam spremio, osim ti si glup, ti si mentor. Nisam bio na... Ti si veliki. Nisam bio Petarković. Nisam ni ja, što najbolje. Treba razred. I ti radiš zube... Nisam bio! A tvoje zube nisam napravio. Evo, ti ne treba. Da radim tvoje zube. Ajde, dođi da te... Ja imam samo dva. Da te vidim, jesi, kad si bio kod zubar? Poslednji put. Šta tebe briga? Ne, je... Pitan... Odeš, prljaš. Izvini, prljaš. Pa što radim? Kad poslednji put si bio kod zubar? Kad me bole zub. Kad? Pre pet godina. Pet godina. To je prošle put si bio... Šesticu kad mi izvoli. Kad prošle put si peo zub. Samo ti da pričaš, izvoli, pričaj. Šta ima vam ovo još, izvoli. Kako? Ajde, ti kad tamo. Kad prošle put si peo zub. Tamo je. Kad prošle put si peo zub. Pet godina. Ja svaki dan perem zube. Pre pet godina. Ceo dan, sa alkoholom. Dva šafovi daj kraći. Ne mogu da verujem da je pre pet godina si peo zub. Alo. Svaki dan perem zube. Svaki dan se kupaš. Sa pivom i kupam se svaki dan. Ovo me nervira pošto... Svaki dan se malo userem u gaći, onda mora se kupati. Pre pet godina si perao zub. Pre pet godina si bio kod zuba. Pre pet godina si perao zub. Kad si ti bio? Ne mogu da verujem, Kad si ti bio? Kod zubar. Ja sam zubar, znam šta je. Ti znaš šta je, pa pogledaj malo bolje. Znaš šta je, svaki tri mjesec mora da budeš kod zuba. Tri mjesec. Pogledaj, koliko imaš lufta. Aaaa, nema ništa. Lufta. A perem zub svaki dan. Najmanje tri... Sa čime? Dva puta. Sa donji ljubim. Ne mogu da verujem. Seljak. Ni seljaki imaju ove ješcice. Možeš da nakoristiš ovaj. E, nađi drugu temu. Ali ovaj... Priznao si, priznao da je... Pred tri godina, pri pet godina nisi bio kod zuba. Mrda mudić. Ne mogu da verujem. Pet godina nije... Bum. Bum bum. Bum bum nije pet godina. Daj mi... Ajde mi da radimo ovaj. Pred pet godina nije bio kod zuba. Pred pet godina nije... Pero, a to ti je problem. Kako si... To je ozbiljno problem. Daj mi metar. A ti si kao zuba, ti se brineš za njega. Da, moram. Pet godina nije bio kod zuba. Pet godina nije pereo. Rekao je da pere svaki dan sa zaječarom. Nema ni čačka za zube. Pita ako ima... Ali sa pivom pere, sa alkoholom. Da, on mislim da to je problema, brate. Zato nema mozak. Begi. Jel završavamo krov danas? Sutra, pa idem da radim. Evo, još 20 minuta ovdje. Pa šta si rekao malo pre? Idem, imam neku mušteriju, treba da prodam nešto. Prodao one ikone, sam prodao sad. Pa si došao, zove me žena. Evo, dolazim za 10 minuta, prošlo 2 sata. Dnevnica danas, ne moram da radim danas. Upravo je Miloš, kad ima stavra, neće da radi ni kablove, neće ništa. I ja, ko, zaradio dnevnicu. I šta ako rokne kiša večeras? Ništa, će se usušiti, drugi dan ćemo raditi. Ti si rekao da i sve ne radiš, brate?
Ne radim ti jedan. Ej, Peđi, nemoj da me nerviraš. Ne mogu da verujem. Ne radim ti jedan. Malo pre se rekao da imaš. Evo ti Ilija dozinara. Ajde, ima. Ajde ti. Ajde ti Ilija. Daj mi. Hvala ti, brate. A što ne radiš? Ja, slušaj, što se tiče para, možda mi daš do sutra, evo sve. Ajde, vrati. Radi to i ja ću da ti platim. Samo sad, evo, idi nastavi. Evo sam da te platim. Ne radim si, ne radim. Danas i ti i Miloš, majke, ja mogu da kažem. Izvini. Ja, Miloš i on. Sutra ima da ti napravim. Danas ima. Sutra ima da ti napravim bulu uliku. Sutra? Aj, sutra idem na borovanje. Možeš na 22 dana. Ne možeš na jedan dan, dva dana. Pa ima. Bolovanje dve nedelje. Pa, onda? Dve nedelje boliš. Tamo i čao, doviđenje. Ti trebao da radiš to? Oh, 1000 dina sam zaradio. Ti trebao da radiš to? A što nisi radio to? Umjesto ti da uzmeš 1000 dinara, on uza tebi. Pa, vrati da. Ja se... Ali uzima Miloše je fore, znaš. Daj 1000 dinara, kao, znaš. Miloš im dao 1000 dinara malo. Kao časti po 500 kg. Da. Ostavi da imaš. Ajde, da ne budeš bez para. Radi nešto, bre. Neću da radim. Popeo si čisto radi reda. Pa bio, ali kiša. Ja sam teo, nego... Gde je kiša sad? Pa ne, nego idem da radim. Alo? Tamo, tada kad si bio tu, nije bio kiša. Ja radim i... To je kako nije? Sjetnica! Pum, to je sjetnica. Ali... Možeš da radiš? To je poemna, to je razgovor. Kao, ima kiša. Volim. Kad nećeš da radiš, ja sam doktor, znam kako mozak... Jesi doktor? Kad nećeš da radiš, kaže sutra dan. A šta ja kažem? Brate, ali smrdi nešto, da? Ja da, brate. Jel smrdi, šta si? Ko, bre? Parfum, brate. Šta, parfum? Nešto smrdi, brate. Ne. Pa vidi da se nisi usra. Ko? Pošto si bolesan. Pa ne znam, ovaj. Ođa vidiš još jednom, kao gdje znazi. Ja, stvarno, ozbiljno, znači, ovo me boli tu. Idi otvori bolovanje, što vidiš da radiš. Ne, bre, tamo posle. Ja sam se bio povredio nogu. Ja sam sliku da vidiš, ti me da se nežiš. Vrati i svi, aj daj na bolovanje, neću da idem, čao. Nešto što prođe dva dana, tri. Šta treba da idem sad da bolujem mjesec dana? Treba. Pa nisam naviko, vrati. Ja imam 10 godina, nemam dan bez bolovanja. Absolutno. Kucam u drvo, mislim ovo beton, ali kažem ti. Pa ozbiljno, neću, vrati. Ne daj Bože, vrati, baš ako moraš onda, vrati, evo gde sam. Ja, evo, imam knjižicu, znači 15 godina, ja nemam izabranog lekara, znaš što? Majke, jel me vodio Dule da uzem tetanozom kad sam se sekao, još evo više, ovo šest godina pregleda. Kaže, se popio, liko, jesam, dva piva, a nisam popio ništa, samo da ne dobim. Kaže, ide sutra u Borčinu, ko važno? Kak je da idem? Ali ostala mi rupa. Znaš, onako crno, onako, znaš, ono, malo boli. Noga, najteže zarasta dole. Da. Ček, vidite ti pomogu. Si našao rešenje? Uvek. Ja u problemu tražim rešenje, a ne problem kao bilo što. Šta je treba? Šraf. Jel imaš što? Treba mi jebeni među što uvek. Ajde, unutra ima trpanje. Da ću unutra. Čekaj, niko. Pa ti si predložio da ostavi ovako više. Ne, to da se sečeš. Nemo da sečeš. A šta radimo s prašinom, ko će to očisti? Evo, ovdje imam kabal. Dobro, taj kabal ti inače bio za led svetlo koje nikad nisam gledao. Ovdje ispod, a može da bude i jedno i drugo. Može ovdje da dodamo led ako hoćete. Da hoćemo led. Šta hoćete, nije problem. Bez leda. Ja volim led samo kad pijem vino. I kafu. I skivi. I viskija. E, ako hoćete. Uglavnom imate uslove sve. To što mene zezate, to je neka druga stvar. Znaš kome ja vratim pare? Što preterujete, pa posao trpi. Znaš što pare? Posao ne trpi, ide se redom. Izgubio 1000 dinara. Da ne ponavim. Izgubio časti od mene i Gileta. Tako. Miloš. Kad, opet? Znaš što radim? Ja nisam radio ništa, dobio 1000 dinara. I sad kaže da mu vratim. Preko da vratim. Kom? Ko? Dao mi 1000 dinara, kao evo ti ga, uzo, brate. Čekaj, ti da mi daš pare i ja tebi, jel bi uzo? To nema. Normalno. Čovjek, sad imam 9000, nemam uzo. Domaćin, radimo kod njega, častio, hvala mu, nema šta. Častio. Nije nas nudio kafu, nije nas nudio šta da pijemo, dao po 500 kina. Pa sam i ne kupe svoje. Svoje. Podelili su bratski po 500 i čao. Pametno. Melit uvek ima sitno.
Al Gile vidim da ima krupno. Da, da, kad časti, časti. On kad vadi, vadi soma. Ona dve glave soma, a Gile na jednu glavu soma. Kako kažu, kad ti daj uzmi, kad te bio beži, to je najpametnije. Nema veze, nema veze. Neka. A Gile ta kad bio, on ostaje? Neka radi, da ne bude, ne radi mi. Tako je. Ja nisam radio, sam radio. Tako je. Ja sam ih pogledao. Da radi. Rade i to je to. Vidio sam crnac isto pomagao Gile. Ruku mu riza. Učestvovao u poslu dosta danas. Kao i juče bio aktivan. Malo jače na čuvas. Za razliku od Miloša. Tako je, Miloš se zna i zašto. Koji nastavno sabotira. Zna se i zašto, to neće da ništa. Šta ti je danas? Idemo u bolnicu i nešto. Možda on ima trebu. Danas je bio... Kako kaže ovaj? Da, možda on ima, nije Bravi. Trauma, trema, kako se zove? Trema. Ima trauma od kamera. Trauma. Možda hoće mimo kamere da radi. Danas imao problem. Ne, Brzko, hoćeš da piješ nešto, da častim za 1000 dinara. Časti, bre. Ajde. Ja ću Ajnekin. Evo, baš njegove pare. Ko je dobrovolja? Kume, idi. Nemoj da me odbiješ, idi. Sama i ja dobijem. Borundija. Hvala, kume, moj. Uvijedi, uzmi, znači šta nam treba, uzmi 2-3 limenke, uzmi 2-3 flaše piva. Ima piće, ima sve, ne treba nam ništa. Ne, uzmi za svi, za neradnici, za tebe i za Miloš. Za neradnici, prvo. Kako sam neradnik? Nisi radio ništa danas. Pa šta je mozak? Mozak. Ja mozak naplaćam. Ne znam, ako tvoj mozak radi. Tvoj mozak naplaćam. Alo, čovjek ima 1000 euro, tako da nije moral. Ali koristi mozak. Treba koristiti mozak, vidiš da čovjek neće da radi ti. Zamisla nije. Viš da on koristi mozak. Popeo se gore. I kiša je bilo. Te imam posla da prodam neke ikone. Te došao pa odmah, zove me žena. Snimio situaciju, zna za sutra šta mu treba ispraviti. Znaš da je došao ovdje, zaradio 1000 dinara i šta? Znaš šta mi radimo? Imam za parče slanine, bogoslove da jedem i jedan sok. Kao dijagnostika. Ja odeš, platiš Petar Marković, ne. Ja sam da kažem. Dijagnostika je 20 €. Možeš da se zove, zove sebe. Kao ideš negdje. Probaviš, da se še radi. Kao neko da se zove. Jesam, zato što mu pravo. Nisi u pravu. Zato neću da radim. I sarađujemo, radimo zajedno. Ne može tako da se radi. Radimo zajedno. Tako ne može. Pa što si onda radio tako ako ne mora da se radi? Zato što ste vi ubrzdavali. Ti si juče stavljao table sa mnom. Ne. Pomogao sam. Nisi rekao čekajte ljudi prvo kablovi. Vi ste rekli ajde. Evo. Sajde. Ja sam rekao šta će biti. Znaš da nije ni sad kasno. Ali ja sam rekao, znam ja da nije kasno. Nije kasno, imaš kablo, imaš odavljeno prostorni. Nemam kabal, mora se dokupi kabal. Mara mandara. Daj više da idemo u tu školu da vidim gde je ta škola. Znam da je najdublje ovo. A posto su ga prebacili u Maru Mandiću, Pančevo. Mogao bi da odeš tamo ispred da snimiš emisiju. Pa ne znam i gde je ta škola. Uvedeš kamermana i ideš unutra da tražiš svoje svjedočanstvo. Tako. Koji će dobijeti? Najbolji učenik. I onda ću ti zapušem usta i tebi njemu. Što meni, ja nisam spominjao Petar Leković. Ono to spominje, vjerojatno tamo bio. Ja nisam bio, možda sam bio Petar Leković u Burundi, ali Petar Leković ovdje i znam koje su bili ovdje. Što se tiče stroje, rekao sam da neću da radim. Slušaj, mi funkcionišemo i sa dve lampe. Samo da znaš. Samo vi radite. I te dve lampe sam ja ostao. Provešćemo novu struju ako ćemo. Provenić, vi ste Pametnjaković. Petar Leković. Vuka, kako ide? Opa! Šta si kuga prste, šta kad ih ližeš? Vuka ne vidi. Ne vidi se Vuka, pali sam. Jel slano? Izvadio si komad. Izvadio sam kočak. Dok mi pričamo Vuka. Ure se kuga, ovdje radi ovo. Ajde, kuga, kuga. Kako slano mnogo? Miloše, nema da tražiš kiser. Već da malo vodu. A ne znam kada ti kuvaš. Treba si ga opereš jer ono mnogo slano uvijek bude. A probao ga je rekao da nije kiseo? Nije mi bio slan. Nije mi bio to baš. Slušaj, ne, ja se zajebam. Nisam samo takav, ajde, kopi za svima, ajde, slušaj. Ja časti, ja časti. Ne, sutra, može. Sutra, može. Ako sutra sam u razvoju, ako nisam tu. A šta ako umreš, ili? Da, moguće. Ako umreš, sad radim. Ako ti umreš, ja častim. Ja sam častio, sad ti sutra, slušaj. Alo, nemaš pare? Jole, ko nemam pare? Ajde da vidim.
Ko nima pare? Ti. Ovo je već sve tu. 500 dira. Ima crna kula, 50 evra u rezervi u telefonu. Sad će ti, evo ja častim da ne bude. Ti častiš? Da. Prvi put. Sve da bude pada sneg. Nije prvi put. Sneg. Pada sneg. Častio. Ja prvi put. Sad će joj čeras padne sneg. Nije tačo, gile. Ako ovo je časti. Kao ja neću da vaš. Prika... Časti je više puta što imao klipu. Ja. I ja znam. I bez klipa sam častio. Yes. Bio sam tamo i sad kod doktor. Dom zdravlje sad. Jesi doktor, šta si? Dom zdravlje je sad. Dom zdravlje koji? Leskovac. Kako se zove ovaj dom zdravlje? Leskovac. Petar Reković ima dom zdravlje. Ima Leskovac skoro. Leskovac skoro. Ajde. Da nema gileta, ko bi mu stavio kad? Brate, ja mislim da bi... Zdravi na prvo mjesto, alo, čekaj bre. Ja mislim da bi se Vuko već izlečio do sad, njegov gile truje, brate. Čekaj bre. Koja ti je to medicina, neka iz Burundija tamo ili iz Kolumbija? Srpski. Crna magija šamanska neka. Jel mu baješ niko dok ne sipaš? Hoću pembeni. Evo, Blešo, da vidimo šta se desi ovdje, šta ima. Baš je super. Polepo izgleda, brate. E sad. Još jedno pola sata bez poklopca. Ja mislim će da bude pol. Sad me se krška. Tuli po sata se krška, onda se kuva. Znajmo, sad ću da probamo. Ja mislim da je sve super. Svaka časa. Buče na još. Buče na još. Boga mi, brate, izgleda. Ima da se slike, brate. Čekaj, ščupavi. Otvorena sezona kiselog kupusa. Čekaj, slike mi. To mi se sviđa. Bravo. Mnogo dobro. Zima je zvanično. Eto kuća došla na Hacijendu. Ama. Brizu ama, mi smo glavni ama. Vozi, nismo banane. O, gile. Prijatno, gile. Pa što već nema za meso, ne? Nema meso uopšte. Vidiš, Luka gleda gdje nema meso, Luka. Što nisi stavio meso? Emao meso je... I kod njega nisi stavio meso. Ja ćemo polako naći. Meso za zadnje, a? Čekaj, brate, čekaj, ne mogu ja... Ovo da vidiš. Šta upati? Dosta. Ljadi, daj hleb, brate. A nema onaj hleb prva, a? Nema. Super. Je sad dobro, Gile? Ja, sad dobro. Luka je... Nije video. Kažemo da nije vikao. Upropasti na kraju. Kada je silka? Upropasti na kraju. Vidi, vidi. Hrvati, hrvati. Da. Izvaš. Joj. Bože. Ajde, ko sedi? Čekaj, Žuni. Čekaj, polno ima. Nisi gledaj. Dobar. Samo puni u kar. Slano bro. Može treba se kuvaš jedno pola čuke do 40 minuta. Gde ćeš 3 sate nećemo ga kuvati. Ne, čega toliko se kuva, brate. Lada kupu smanje se kuva. Ovo je kisa, da? Da. Ali baš je kisa. Ne, samo. Ali dobro. Uka, radimo polako odjavu. Še imaš da kažeš, da kaj? Što imam da kažem? Hvala Brešo moja što nam pratite, što nas gledate, evo večera gotovo, kupus
Ja mislim da je super. Super, super. Evo ovako. Gile, šta imaš ti da kažeš, da kaj? Ja mogu da kažem da je super. Ovo je malo vrućina, ali svi da nas prati, živeli, živili, prijatno.